Opšta bolnica Pirot za svoje stručnjake nastavlja seriju predavanja i prezentacije u cilju lakšeg praćenja novina u medicini. Profesor dr. Dejan Radenković, abdominalni hirurg sa Prve hiruške klinike Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, prezentovao je metode savremenog lečenja akutnog pankreatitisa. Ističe da stručnjaci Pirotske bolnice itekako prate novine koje se primenjuju u savremenoj hirurgiji. Zaista mi je veliko zadovoljstvo, divni ljudi, divno gostoprimstvo, mlada ekipa, čak i ove starije kolege, svi željni da unaprede nešto što mislim da je jako značajno za jedan ovakav region. Pokušao sam danas na predavanju da predstavim ono što je najnovije trenutno u svetu, da sve moderne stavove i moderne preporuke koje postoje u svetu za lečenje akutnog pankreatitisa, da predstavim kolegama, ne stižemo svi da putujemo, nemamo svi mogućnosti, ne možemo svi da pratimo sve oblasti i onda zato neko ko se bavi usko specifično jednom oblašću treba da dođe, da prenese iskustva i video sam ogromnu želju ljudi da uče, video sam ogromnu želju ljudi da krenu, da primenjuju najnovija saznanja. Znate, srce vam je puno kada napravite jedno predavanje, a vidite da ceo auditorijum, a to je 50 ozbiljnih ljudi, ozbiljnih lekara, je prezadovoljno, sluša, upija svaku vašu reč, to je onda dodatna motivacija. VD direktor opšte bolnice, dr. Momčilo Bojkić, kaže da je ovakav vid konsultacija kolega veoma značajan i težiće se da se ovakva praksa nastavi. On je ovom prilikom naglasio izuzetnu sinhronizovanost hirurgije, anesteziologije i intenzivne nege u opštoj bolnici. Mi iskustva iz ove oblasti prilično revnosno primenjujemo. Samim tim ćemo sada to što već radimo dodatno unaprediti. Čuli smo neke novine koje nismo znali, potvrdili smo neke svoje stavove koje smo znali, ali nismo bili sigurni i ovo samo može da bude bolje za sve nas i lekare, a i naše pacijente zbog kojih sve ovo i postoji. Dr. Bojkić kaže da pacijenata sa ovakvim zdravstvenim problemima u opštoj bolnici ima periodično, najčešće tokom zimskih meseci. Imamo jednog pacijenta koji je malo teži oblik pankreatita u intenzivnoj nezi. Imali smo pre neki dan drugog koga smo prebacili na odelenje hirurgije. On se prilično oporavio, izašao je iz te krizne faze. Njegovo lečenje nije još uvek završeno, ali je napustio intenzivnu negu. Tako da baš u ovom trenutku imamo praktične primere gde možemo da prođemo kroz ove preporuke vodiče, da podelimo stavove, da profesor vidi pacijente, da vidi šta smo uradili, da kaže treba ovako, treba onako. Ovde inače se jako dobro leči akutni pankreatitis u ovoj bolnici, to sam vidio jutros na 2-3 pacijenta, svi stavovi se inače poštuju i ovo je samo jedan mala nadogradnja u smislu da bude još bolje, ali kažem već je to ovde sve zaživelo i već su to ono što je velika stvar, zahvaljujući jako dobre saradnji anestezije i hirurgije, da su to dve krucijalne grane za lečenje upala pankreasa, jako dobra saradnja, jako motivisane ljudi da leče i mislim da ova regija može da bude zadovoljna kako to izgleda ovde. Akutni pankreatitis je naglo nastalo zapaljenje žlezde gušterače pankreasa koje može da se proširi i na okolne, a u težim slučajevima i na udaljene organe.